I evo, dragi prijatelji, nalazim se ispred Bakijemske palate, kao što možda vidite. Ovde su se okupili ljudi da prosto donesu cveće, vide Bakijemsku palatu, mada ovde uvek ima turista mnogo. I vidite kako izgleda. Uvek ima, i da nije ova situacija, smrt princa Filipa, kraljičinog muža, bilo bi isto tako. Evo, ovde je iza ovaj spomenik. I gore sada ću da vam pokažem, zastava je na pola koplja. Ok, vidite. Zato što, naravno, zbog smrti princa Filipa. Ovde je interesantna ova žuta kosa. Šta je ovo? Ali ima nas raznih, jel? Sad je bila zamena straže. Evo, vidite, ljudi dolaze da polože cveće. Nema baš mnogo cveća. Kad je princeza Dejana umrla, bilo je mnogo cveća. Sad nešto nema mnogo cveća. Ali opet... dolazi ljudi. Počela je kiša da pada. Ljudi! Evo, vidite, ovo su vrata, ulaz u Bakijemsku palatu. Dobar dan, doktor Bos. Evo malo da pokaže, vidite šta je ovde ljudi gleda. Sad ću da se ja popnem gore, pa ću dozgo da snimam. Ovde je spomenik i ima mnogo ljudi. Ovde ima mnogo televizija, sada ću da vidite koliko televizija ima. Došli su iz celog sveta, prenose ovaj važan dan. Sad ću ja da se prebacim gore, da snimamo. Ovaj prelep spomenik. Evo, pogledajte ove kućice tamo. Ove antene, tu su sve televizije koje snimaju. Vidite koliko ih ima. Ovo je ova velika glavna ulica. Evo, ovo žuto cveće, vidite. I te kućice, to sve televizije, pogledajte. Koliko ih ima. Ovo je ova zlatna kapija, ulaz u Bakijemsku palatu. Pozdrav, hvala Filipe. Evo vidite, ovo je Bakijemska palata. Čekaj samo kad sam ovde da vam pokažem ovu ulicu, pa ću da se vratim nazad. Evo vidite kolika je ova ulica, tu se održavaju razne parade, svečanosti. I odmah se gore izlazi u centar grada. Hvala, Lana, pozdrav za tebe. U Londonu počela je kiša da pada, evo, rekla sam. Ali, onako, oblačno. Sutra će biti lepo. Evo da vidite, znači ovde je ovaj spomenik. Ovo, ljudi su se okupili, sve je zatvoreno.
ljudi dođu, odu, prošetaju se da vide. Evo, to je Bakingamska palata poznata. Da, lepa je, to je u stvari službena zgrada u kojoj je kraljica odakle radi. Znači, ovo je njena službena palata, official, što bi oni rekli, official palace. Inače, živi i princ Filip je umro u njihovom drugom zamku, gde su sklonjeni bili od ove koronavirusa sada, pandemije, tamo su non stop u Windsor Castle. A inače, evo ovde, da vidite gde, malo pre sam snimala blizu, ali evo da vidite odakle oni, gde ljudi polažu cveće. Kažem, nema mnogo cveća. Evo da vidite policiju na konjima ovde. Evo to. I ovde gore je ona poznata, evo ovde sada ću da vam zoomiram, poznati balkon. Evo tu, gde se oni slikaju kad izađu na balkon. Eto tu. Kraljica, kad je njoj rođendan ili tako neka dešavanja. Inače, biti 73 godine u braku je stvarno velika stvar. Mora da priznate, kako god i šta god da mi mislimo o bilo kome, 73 godine biti u braku. Inače, znati sami da princ Filip je rođen u Grčkoj, da je kršten u pravoslavnoj Grčkoj crkvi i on i njegove četiri sestre. Pa kada je došao, pošto mu je majka dobila bolest, šizofreniju, smeštena u mentalnu bolnicu, kada su iz Grčke prešli u Dansku da žive, on ima 18 meseci, majka mu je smeštena u bolnicu i posle toga je on došao ovde kod babe i dede po majčinoj strani da živi u Londonu, u Velikoj Britaniji i tako je postao, odrekao se grčkog i danskog državljanstva i postoje britanski građanin. Kada je kraljica imala 13 godina, on je nju upoznao. Učestvovao je u Drugom svetskom ratu na strani Britanaca, dok su recimo njegova četiri zeta, koji su Nemci bili, oženjeni sa njegovim sestrama, četiri zeta, bili na nacističkoj strani i borili se na strani Nemaca. To je vrlo ovako interesantan podatak da su se borili na različitim stranama. Znači, on je kraljicu upoznao kada je kraljica imala samo 13 godina i dopisivali su se, naravno u to vreme nije bilo drugačije, ali nego dopisivali su se dugo i 1946. godine, prije toga kad je rat završen, 1946. on je od njenog oca, kralja Đorđa, zaprosio nju i on je rekao da sačeka dok ne napuni 21 godinu i 1947. su se oni venčali, princ Filip i kraljica. I imaju četvoro dece, jednu ćerku i tri sina. Eto, tako ima, tu je velika, njegova istorija je velika, naravno, 100 godina. Za dva meseca bi princ Filip napunio, mislim, on je umro u 99 godina, ali to je 100. godina života. Za dva meseca on bi napunio tačno 100 godina. I oni žive jako dugo. Hvala lepo, veliki pozdrav za vas. Ovo je uživo, jeste. Evo, uživo ispred Bakingamske palate u Londonu, gde ljudi dolaze da polože cveće ispred Bakingamske palate povodom smrti kraljičinog supruga, princa Filipa, koji nikada
jako dugo žive, da. On nikada i nije moguće da postane kralj. Naravno, kraljica bi njemu dala. Ne, nisam stavila masku, evo. Ne, nisam. Niko ne nosi masku napolje. Mi ovde uvek nosimo masku, samo u zatvornom prostoru, tako da ne nosim masku. Stavila sam kapu jer kiša je počela da pada malo pre. Sada ne, ne pada, ali dobro. Uglavnom, eto, ne nosim masku, ali imam masku. Kada uđem u podzemnu železnicu ili negde, onda moram da stavim masku. Sahrana je u iduće subote, znači za nedelju dana od danas. Gde će biti sahrana, još to ne znam, nisam ja ni pronašla tu informaciju. Ne znam da li su oni to odlučili, ili se to verovatno već zna, ali ne znam. Uglavnom, eto, to je, tu sam ja, tu je Bakijemska palata. Ovde sam bila mnogo puta. Kad je kraljičin rođendan, onda svi oni se voze u kočiju, tu sam snimala ovde, uživo imam video. Tada je bila i Kate Middleton, princ William i ostali, i svako može da dođe da to gleda, da vidi, to nije zabranjeno. Ovde je kraljevska porodica velika atrakcija i ljudi dolaze da ih vide. Hvala, lepo pozdrav za tebe. Dobro, evo još malo da vam tu okrenem. Pa lepo mi je, šta ja znam. Meni je lepo. Evo ovako sad izgleda iz ovog ugla. Ima, mislim, kaže vam, mogla bi tu mnogo da vam pričam i o njihovoj deci, ali sinoć sam pričala. Kažu da će doći princ Harry, doći će on. Međutim, znate šta je sada veliki problem? Dobro si me pitao ili ko me pitao da odgovorim na to pitanje. On će doći, treba da mu se odobri diplomatski imunitet da može da putuje, pošto je zabranjeno, jel? I verovatno će da mu to odobre i dovešće ga oni, naravno, privatnim avionom kako oni putuju, jel? Međutim, problem je veliki za sahranu ovde sada. Čekajte da vam to kažem. Problem je veliki za sahranu, zato što je ovde u Velikoj Britaniji dozvoljeno samo 30 ljudi da bude na sahrani. Razumite? I to je sada veliki problem koga pozvati od 30 ljudi. Ali mene živo interesuje isto gde će biti sahranjen. Tako da ću ja možda snimiti jedan video o tome gde će biti sahranjen. Ako on bude sahranjen u Londonu, ja ću to da idem da snimam, jel, da slikam. Ali možda će on biti sahranjen u Windsor Castle, tamo gde su oni, tamo u tom zamku. Da, rođen je 1921. Znači, rekla sam da bi za 2 meseca napunio 100 godina. Eto. London je jako lep, ste vidi kako je lepo cveće, evo. Ova kapija mi se mnogo sviđa, to mogu da vam pokažem, uvek je snimim. Evo vidite. I pogledajte ovo cveće. Ove spomenik, ja sam sada malo zoomirala, jel? Ali evo je Bakijemska palata. I tako, ljudi šetaju. Nije neko vreme baš lepo, kažem. Evo, pogledajte ovde. Rekla sam, ko nije video malo pre, sada ću ja to da prođem. Koliko televizija tu ima. Sada ću ja da siđem dole da prođem tu. Ovo je Hyde Park, poznati. St. James Park u produžetku. To je stvarno predivno videti, šetati, otići. Išla sam mnogo puta. Mogla bi sada da odem, nego ne znam, nisam nešto planirala. Ovo je ta poznata ulica, znači od Bakijemske palate, koja ide do centralnog Londona. Vidite, tamo je ono što vidite na kraju, to je već centralni London. I tu se održavaju poznate sve poznate parade i ostale stvari sa kraljicom ili bez kraljice, jel? Znači, evo, pogledajte koliko televizije je tu došlo, jel? Vidim šta ovde kaže. Šta kaže?
Pa ja sam se potrudila da snimim uživo za vas. Došla sam specijalno za ovu priliku da snimim. Ko želi da lajkuje, neka lajkuje. Ko ne želi da lajkuje, ne mora. Ništa ne boli, ništa ne košta, samo dobra volja i dobro srce. Kada je čovek dobar, ne treba ga ništa podsećati da ga uradi nešto dobro, jel? Evo još jednom. Na početku videa sam prikazala cveće jer sam tu počela video, pa ko želi da to vidi, može da vidi. Znači, ovo je Hyde Park i tu je Hyde Park Station, metro stanica. Ja idem da šetam dalje. Znači, oni imaju četvoro dece, kraljica i njen suprug, princa najpoznatijeg Charlesa, i imaju ćerku Anu i Andriju i imaju Edvarda. Ne, nije Edvard, on se drugačije zove. Četvrti sin najmlađi. Ne znam sad tačno, možda i Edvard. Mislim da nije Edvard, ja. Evo malo gledajte ove prizore, još malo ovde da vam snimim. Vidite, ljudi voze bicikle, šetaju. Evo sada prizor, bila je promena straže. Evo sada ću još jednom da vam pokažem cveće, za one koji nisu videli. Evo i televizije, hiljade televizija, tu dolazi. Vidite, ljudi snimaju. Čekaj da vidimo šta je zabeležila ova žena tamo. Nešto je. Nešto je, neke slike je postavila. Evo ovde. Andrew. Da. Ne znam šta je ova žena, neke slike je tamo postavila. Pa pokazala da snimaju novinari, ne znam šta je na slikama. Evo ona je slikala. Možemo da približimo da vidimo. Ako može. Pa oni svi kažu da će princ Charles, jer on ne odustaje. Narod želi da William to bude. Eto, to je to cveće. Znači, narod želi da to bude William. Međutim, evo vidite ovde novinar. Međutim, ne znam, Charles ne odustaje od toga da on bude kralj. Tako da se ne zna. Ne znam što je ova žena napisala, nešto. Evo ovaj novinar to snima. Ima razne stvari se dešavaju. Evo i deca. Noćas je jedan roditelj, otac, doveo dvoje dece u jedan sat noćas da ovde ostave cveće u znak poštovanja. Da. Kraljica nije ovde, mislim da nije, nije, zato što je on, ne znam, ali ne bi trebalo, jer juče je bila tamo, evo vidite ovaj, kako izgleda kapija. Evo i mene. Znači, kraljica nije, ne bi trebalo da je ovde, jer on je umro u Windsor Castle, u drugom njihovom zamku. Windsor je jedno mesto gde oni imaju tu palacu. Ja sam bila, specijalna dozvola, ulaz, vodič,
treba da se, da bi se ušlo, može publika preko godine otvoreno da se za publiku da poseti određene objekte. To je toliko ogromno, neopisivo, da ova ovde palata nije ništa u odnosu na taj zamak, i oni imaju mnogo tih zamkova. I da vam kažem nešto, ja se nikad nisam to mnogo zamlaćivala, trudila da nešto mnogo više znam nego što treba da znam, zbog toga što je to neki sasvim drugi život koji nema veze sa našim životima. Mislim, to su drugačiji ljudi, to je neko ko, verujem da svoje noge ne pere sam, i nemam ja ništa protiv toga, jel? To je njihovo, oni su tako rođeni sa tom krvlju kraljevskom, jel? Tako da, to je u redu, ali ja nisam jedna od tih. Za malo da mi udari jedan trči. Evo, još malo tih scena odavde. Znači, evo, ljudi tu došli. Evo, sve veći red. Još je rano, vidite, ovo je red, sada čekaju da tamo... Evo ga. Znate kako, Englezi su nezamislivi, verujte mi. Oni toliko vole te redove da se oni uopšte ne bune. Oni su u stanju, to je za mene nezamislivo, oni su u stanju ceo dan da čekaju red. Ceo dan da čekaju red. Znači, to je nešto za bilo šta, u prodavnici, u autobusu. Ja sam se čudila kada sam videla kako autobus, mislim davno, ne sada da sam se čudila, nego kako krivuda, kako, evo vidite koliko dolaze, kako krivuda red da čekaju da uđu u autobus, i to čekaju da prođu po 3-4 autobusa, prođu jer ne mogu da uđu. Evo, vidite, to je znači taj red odatle, znači počinje, završava se ovo, u stvari ovde kada neko dođe, evo tamo idu, i videli ste. Mnogo su lepe kapije, pa da li su zlatne, ne znam, ali... Yes. Yeah, yeah. Is my live stream. Yeah, yeah. Where did you find me? On YouTube. Oh, yes. Yeah, can I be on it? Yeah, of course, yes. Oh, hi, what is your name? Ryan. Ryan, what, how are you doing? I'm good, I'm watching the live stream right now. Oh, wow, how you find my video? Yeah, yeah, yeah. Well done. Luna. Yeah, yeah. Yeah. What country are you from? I'm from Serbia, but I live in London. Oh, no way, that's good. Yeah, yeah. Yeah, hello, do you have a YouTube channel? I do, it's called TP Vlogs, if you want to check it out. So it's TP and Vlogs. Well done, yeah. Definitely everyone needs to subscribe. Yeah, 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 yeah. Yeah, great. It's very sad though, isn't it? Yeah, it is sad, yes. It is sad, yeah. It is very nice. Though. Yeah, it's beautiful, but it's not very nice weather today. Are you making vlog for your YouTube channel? Yeah, later on I'm going to start filming around and doing some videos. Very nice, nice to meeting you. Nice to meet you. Oh, thank you so much for watching my video. Oh my God, I can't believe. Yeah. You know, I need to film special video on YouTube, only how you find me in front of me. Yeah. Well done. That's cool. Yes. Yeah. Nice to meet you, Ryan. Bye, bye, bye. Vidite šta su Englezi, mislim, to, oni su takvi, zato ja volim. Oni su... oni su takvi, Englezi su... spontani. Znaš, on ti priđe tako, evo taj dečko mali, koliko ima godina, on našao moj video ovaj, da ja snimam uživo na YouTube-u, i gleda video i došao da se snimi sam, sa mnom. Mislim... Ovde su ljudi, šta da kažem, društveni. I ono što je važno, znate šta, Englezi nisu, samo malo, Englezi nisu zli ljudi. A znate zašto? A znate zašto nisu zli? Zato što njih nije briga za ništa. They don't care. To sam pričala već u prethodnom videu nekom. Oni se ne brinu ni za šta, they don't care. Tako da oni nisu zli, i jer ih ne interesuje ničija politika, njih ne interesuje ništa sem njih samih. Sad neko može da kaže sebični, pa i mi treba da brinemo samo o sebi, jel? Subscribe, evo napisao. Subscribe, TP Vlog. Pogledajte kako divan dečko. Bože, subscribe.
TP vlog. Zato što su bogati, zato što imaju sve što im treba, zato što ne pate, zato što imaju pomoć na svakom koraku od države, pomaže im. Zato što su tako naučili da žive, da se pomažu, da uzimaju od drugih zemalja i tako. Idem ja u St. James Park, pa se čujemo uskoro, veliki pozdrav!